Uz pomoć profesorke engleskog jezika Vere Marković, učenici ekonomske škole iz Valjeva organizovali su humanitarnu akciju tokom koje su obezbedili najosnovnija higijenska sredstva za samohrane majke koje žive u Valjevu. U saradnji sa udruženjem Anđeli čuvari samohranim majkama koje se nalaze na spisku tog udruženja, akcijom koja je trajala 4 dana, obezbeđeno je 90 paketa koji su im danas podeljeni u Divinom magacinu. Cijela ideja prethodi jedan malo ličan moment, a to je da je meni dozlogrdilo da živim u Valjevu i da gledam ono što se dešava. Jedan dan se desilo da pored mene na ulici je prošla jedna žena i ta scena me jako rastužila. I onda sam u tom trenutku pomislila ko brine o njoj u ovoj državi ovakvoj kakva jeste. I onda sam shvatila da je mene život poštedeo velikih stresova, velikih materijalnih problema, velikih nesreća. Ja sam rekla, ti imaš dužnost da nešto uradiš, da im pomogneš. I onda nekih 7 dana sam razmišljala šta i kako, šta može da se uradi. Pošto ja radim u školi i poprilično se bavim s decom, svojim đacima, u svakom smislu, ne samo u obrazovnom, palo mi je na pamet kućna kozmetika, pribor za ličnu higijenu je nešto čega nikada nije dovoljno i što je uvek potrebno. I onda nam je samo bio potreban posrednik, neko ko zna ko su ljudi kojima je ta pomoć potrebna da bi im to distribuirao. U Valjevu je trenutno registrovano 604 samohrane majke i pored mnogo truda, učenici nisu uspeli da obezbede pakete za sve, ali planiraju da u akciju uključe i ostale srednje škole. Želi smo da pomognemo, makar da nekome jedan dan učinimo da imaju sve što im je neophodno, pa makar to bile neki najosnovniji higijenski artikli. Za sad smo uspeli da skupimo samo 89 paketa, jer je učestvovala u akciji samo ekonomska škola. Ali za sad imamo plan da se akcija proširi na sve srednje škole u Valjevu i na osnovne škole. Nadamo se da će tom prilikom i veće preduzeće iz Valjeva da nam se pridruži. Ovo je trajalo neki 5 dana organizacije prikupljanja, ali isto tu stoji jedna stvar da će ovo saznanje smo makar jedan dan nekome pomogli u nama trajati ceo život. Ovom prilikom inicijatori akcije apelovali su na sve građane Valjeva da pomognu majkama, jer svi znaju koliko je teško u današnje vreme potpuno sam podizati decu. Pošto sam samohrana majka, 25 godina sam bila finansijski službenik u Gracu, tehnološki sam višak, imam 3 dece, bez posla, niko na poslu neće me primi, prešla sam 50 godina, na berzi sam rada već 5 godina, bez ikakvih sredstava, živim od dečje dodatke 4000, toliko plaćam privatni stan, meni mnogo znači. Pomoć mi znači mnogo, saznala sam preko osnovne škole. Nisam radila, nek sam kao prognano lice došla ovde pre 4 godine, kao izbjeglica. I lijepo sam primljena i puno sam zadovoljna i tako. Na kraju školske godine učenici ekonomske škole nameravaju da samohranim majkama pomognu i tako što će obezbediti školski pribor za njihovu decu.